Umro je Dalibor. O pokojniku sve najbolje. Za života tek šta ostane. Ostali smo zatečeni, zatočeni sopstvenim osjećanjima. I u ovom času se hvatamo za tuđe reči. Zar i sad? Sad kad je Dalibor otišao, mi ga napuštamo. Nije u red ga svrstavati sa drugim pokojnicima, onima koji konačno imaju i potvrdu da nisu živi. Zemlju bacam, valja se, grešan sam, a valjam se. Nedostajeće, nedostojno klimamo glavom, sahrana naših nedostajanja i sanduk pun očekivanja. Izgubili smo, šta smo to pa imali? Čoveče, kakav čovek. Jednom nogom u večnosti, pa ga život nije hvata u raskoraku. Prođe i 40 dana. Mi smo već u drugim brigama, pa ne brinemo šta nam je ostavljeno. Sve češće gledamo na sat, a sve ređe nalazimo vremena. Izgubili smo se, kazaljka ne pokazuje 25. čas, pa ukazuje samo ono što nismo imali. Umjesto da se poklopimo i poklonimo onome što ćemo zadobiti. Tako i ja mučim se da zaokružim ovaj tekst, umjesto da se približavam Daliboru. Sreća, nismo predaleko makoliko se udaljavali. Nek nam je laka zemlja, a tebi, brate, nebo se već raduje.